Meni ne deluje da je Cody lik kome se može objasniti. Rate, ti više nisi startni play. Kako ove nisam startni play? Pa kako uradi na prepešu utakmicu? Prelazim na beka. Na prirodnu poziciju će me staviš. To je dobro zavisao sada. Ne, mislio sam od klupu da kreš. Au. Druže, ja ti nisam Jago, pa da ti krećem od klupu. A Jago stoji pored njega. Mislim, brate, Izvini, uz brate, dužno poštovanje. ali znaš koje mislim. Ko će da ti krene na play? Kaži mi, evo, gledam ih sve. A ja govorim ko se pa ja sam bio MVP u Ulom. Aj, čuti bre. Čuti jebote. Ko će da ti krene? Evo, ja ću da izađem da vidim, da mi pokažeš ko će ti krene. Pa mislio sam da probam s Butler. Mislio si da probaš s Butlera. Butler će ti igra playa. Ok, Sale, kako ti kažeš? Koga još sada? Ajde da vidimo kako će to izgleda, može li? Ja ću pauziram sljedeću u Abu. Neću ni igram. Neću igram. Sale, ja neću ni igram. Ajde da vidimo. Ajde vidimo koje možete vi bez mene. Tu reakciju sam ispričao neko iz Vezu, ja bih rekao, dobro. To da pa jebi ga. Pa on je takav. Dobro su prošli. Dobro da ne udari je Jag. Neće budeš startni play, oni barikadu oko Jaga, odmah napravio ga step. Iz nervozu. Stani be kodi be. Ali neće Jago bude, da znaš. Neće Jago bude, kako je sprednjak. Koli mi kad su došli na trening prvi s Jaga, izmaltretirao ga, 10 put ga napao dole. Samo da pokaže ko je alfa. Da pokaže dominantno. Ko Vuk ispišao se svugda po terenu. Da sa njegov miris. Njegova teritorija.